Usled dugogodišnjeg prokišnjavanja ploče došlo je do obrušavanja plafona u zgradi koja se nalazi u ulici Jugbogdanovoj broj 1 u Užicu. Sreća u nesreći je da niko nije povređen. U trenutku kada se jutros nesreća dogodila u stanu broj 70 zgrade u centru grada u Jugbogdanovoj ulici, najmlađi članovi porodice su bili u kući, ali na sreću u dnevnom boravku, a ne u dečijoj sobi u kojoj se obrušio plafon i deo zida. Pa u stanu oko 11 sati čerka me je nazvala na poslu i rekla je, bila je u šoku, uplakana da se srušio plafon u spavaćoj sobi, ali da srećom deca nisu bili u toj sobi. Inače, problem sa prokišnjavanjem ovog stana je dug, već skoro 20 godina. Pre 15 godina uspeo sam preko potpisa stanara 50 plus 1 da renoviramo ploču i to je bilo u redu sve jedno 10 godina, međutim zadnjih 5 godina prokišnjavanja se povećava iz sobe u sobu, ali zadnjih godinu dana to je strašno, više nije, ne može ni da se živi ovde, ali i pored upozorenja i molbe na savetu stanara da se to što pre reši, do sada ništa nije urađeno, procedura oko izolacije, rada izolacije na zgradi je započeta, obezbeđeni su i sredstva što se tiče same stambene zgrade, međutim, vidite, nekad nešto mora i odmah da se uradi, nešto mora hitno da se radi, odmah po pozivu, da se ne čeka vreme, jer moglo se danas desiti i tragedija u tom krevetu dečijem gde se taj plafon zajedno sa montom srušio. Vlasnik stana kaže da je na svakom sastanku Skupštine stanara ukazivao na ovaj 20-godišnji problem prokišnjavanja i insistirao da se on što pre reši. Pa inače, problem postoji odavno i ja sam na svakom našem sastanku upozoravao, molio da se to što pre reši, međutim, uvek postoje neke administrativne začkoljice, da se to zaustavi, da se prolongira. Ove godine, ova zima je, videli ste ovaj sneg koji je pao zadnji, pojavila se voda i tamo gde do sad nije bila, ona samo ne da prokišnjava, nego je to podelo se po celu ploču i zbog toga je i čak i ta monta počela da se odvaljuje i da pada, tako da mislim da je sada i sama ploča ugrožena jer nema više šta da drži tu veliku površinu. Što ja sam bio zaista šokiran, jer još uvek ne mogu da se smirim, jer deca, mala deca to u tom stanu, znao sam šta može da se desi i šta je moglo da se desi, oni sada moraju da se sele, jer vidjeli ste ovde ne samo da prokišnjava na to mesto, na više mjesta prokišnjava i ta voda je već i u nekoliko navrata stigla i do 11. 12. sprata. Tu je nešto malo parcijalno rađeno, ali ništa nije završeno. Sad se na tom ravnom krovu skuplja voda, pravi se i malo jezero i ta voda je podlila po celu ploču, iskreno rečeno, ne znam na kom mestu sada ovde može da se desi da plafon se sruši. Pa mislim da treba da se renovira, kao što je odlučeno, ploča mora da se renovira, da se uradi dobra izolacija, ali nisam siguran da ovaj deo plafona koji je u mom stanu može samo da se rekonstruiše, jer videli ste da je monta srušena i onda to samo da stavljamo neke spuštene plafone, to sutra opet može da se sruši, a inače pre 15 godina ista je bila ovakva situacija i urađen je taj spušteni plafon u jednom delu stana, ali i dalje voda prodire pored toga i isto može da se desi, da li će to biti večera, sutra, za godinu dana, to niko ne zna. Profesionalni upravnik je upravnik ove zgrade od pre 2 godine. Po njegovom dolasku otvoren je namenski račun, postoji i rezervni fond, urađen je i projekat za sanaciju krova, a prikupljen je i najveći deo novčanih sredstava. Profesionalni upravnik je uvek apsolutno kriv za sve i, kako je rekao i gospodin Šarović jutro, 20 godina on ima problem sa prokišnjavanjem krova. Ja sam upravnik u stambenoj zajednici Jugbogdanova 1 od aprila 2021. godine i tu zgradu sam preuzeo sa 23.000 dinara. Ja bih zaista voleo da odem na Havaje, ali nemam uslove da odem na Havaje, ali nemam pare. E, to isto važi i za stambene zajednice koje misle da može da im se reši problem, a da
oni ne odvajaju novac za održavanje njihove zgrade. Mi smo uspeli da se dogovorimo na nekim od sastanaka da stambena zajednica otvori namenski račun gde će skupljati novac za rezervni fond i to je prihvaćeno od većine stanara i mi smo uspeli da prikupimo nekih 800.000 dinara na taj račun. Na računu javnog preduzeća Stan, jer je zgrada u održavanju u javnom preduzeću Stan, ima nekih 200.000 dinara, znači ukupno 1.000.000 dinara. Dobili smo ponudu za sanaciju krova i sastanak je održan 2. marta ove godine, gde je predstavljen projekat, gde je pokazana ponuda kako da se sanira krov i ta sanacija krova je negde preko 800.000 dinara bez PDV-a. I to je sanacija nekih 208 kvadrata. Naravno da su se stanari složili da se krov radi, ali je nemoguće raditi krov u ovom trenutku, s prostog razloga što vremenske prilike to ne dozvoljavaju. Kada bude moglo da se radi, svakako da će biti ispoštovana odluka stambene zajednice, jer ja sam dužan da ispoštujem odluku stambene zajednice, ali sam dužan da ispoštujem ako bude imalo novca. Ako ne bude imalo novca, ja zaista ne znam kako možemo to da uradimo ako ne budemo prikupili određena sredstva da to može da se uradi. Ja razumem frustraciju, to je stvarno, stvarno nezgodna situacija. Ne daj Bože da je neko bio u tom krevetu kada je jutro stopalo, ne daj Bože, ne smem da pomislim na to. Ali meni su ruke vezane, ja jednostavno ne mogu da uradim ništa jer stanari nisu stvorili uslov da se nešto uradi. Ljudi to moraju da shvate. I dok vlasnik stana smatra da na nivou grada moraju da postoje akcije koje bi ovakve probleme rešavale preventivno, upravnik zgrade tvrdi da ovaj problem moraju rešavati stanari. Oni ulažu nešto. Uspeli smo da se dogovorimo. Ja neću da bežem od toga. Veća je zasluga stanara nego moja. Ja sam im predložio da naprave rezervni fond. Oni su prihvatili to. I taj novac se skuplja mesečno po 1.000 dinara. Ja smatram da je 1.000 dinara malo. Sad će oni reći, no, ja smatram da je malo zato što ne dajem ja. Ali ne može sa 1.000 dinara, nek pričamo u 100%-noj procentnu plaćanja, zamislite 70 i njih 7 kad uplati, to je 77.000 mesečno. 12 puta po 7, to je 1.000.000 dinara. Opet ne mogu da urade. Ja zato kažem da je malo. Ne možemo ništa da uradimo, ne možemo ništa da napravimo ako u to ne uložimo. A to su njihovi stanovi. Po zakonu o stanovanju i održavanju zgrade održavaju stanari. Ne opština, ne grad, ne upravnik, nego prosto vlasnici stanova. Niko neće doći u bilo koju zgradu izvaditi svoj novac iz džepa i reći koliko vam treba, evo radite. To je prosto nemoguće. Mora mnogo više ljudi da se angažuje da bi se bilo šta uradilo. Ne može ad hoc, ne može, mora da se donose odluke, oni neće da donesu odluku. Prosto dođe 9 ljudi, evo zapisnici su tu, pogledat ćete. 9 ljudi od 77, pa koliko je to, 10%, pa šta je s ostalih 90? Ko će da reši problem, ko će da donese odluku? Ako sad idemo po zakonu, za investiciono održavanje, za trošenje novca je uvek potrebna dvotrećinska većina. Znači, to je preko 50 ljudi mora da prisustvuje sastanku i da od njih 50 budu saglasni da je to to. Inače, nije samo moj stan da prokišnjava i ostali stanovi, svi koji su pod ravnom pločom, imaju sa tim problema, ali mislim da taj problem treba da bude i malo širi i da se na nivou grada preduzmu neke akcije gde bi to moglo da se rešava preventivno, a ne da ovako ličnim putem, telefonskim pozivom, objašnjavanjem inspekciji i tako dalje da to rešimo. Mislim da preventivni rad treba da bude na prvom mestu. Inače, ja sam obavestio i stan, javno preduzeće Stan, obavestio sam i komunalnu inspekciju. Angažovao sam i advokata da se što pre reši taj problem.
Po rečima upravnika ove stambene zajednice, Skupština stanara biće sazvana u najhitnijem roku, gde će se dogovoriti o rešavanju ovog primarnog problema. Inače, 23. marta Skupština je i donela odluku da sanacija krova bude prioritet.